I dečki, šta se lovi? Fazani ili zečevi? Pita Marijana ovaj. Samo ti pričaj, šije sutra na YouTube-u. Di, na Jubi to. Aj malo maknite se, čovjek zabacuje. Sad je granata, pogledaj. Meni cijela granata, vidim. To je bio zabat. Nemojte se čuditi, gledajte šta je popio. Despot je popio. Posrkao, ne popio. Ajde Boro, možeš ti to, Boro. Možeš ti to, Bora. Boro, možeš ti to. Oho, Miki. Ovdje nema mamcu. Nije, struja je to, Boro. Struja mu je skinula. Nema, pusti Boro, pa zna Boro jebe. Boro, samo nemoj šta baci, molim te. To, sa strane, čekaj da se ja maknem da me ne zakačiš sa time. Uhvati zalet, gledaj. Jebote! Daj nam ote... Ne može ga na prstu, ga nakuti. Boro, samo ti zabacu, imam ja još 58 minuta za snimat. Kupio sam posebne memorije, samo za to je. Samo za Boru. Ubi patku. Oho. Ovo je već ozbiljno. Sad još jednom. I onda ti pravi. Da. Ja nema silke. Tetka ti nema. Šta radi onaj? Privlačim do Bore. Već pol sata je. Nikako da ga stignem. Sad Boro, sad potegni. Pusti malo kočnicu. Daj. Čuješ? Ja ne znam što čekaš.